Ćao, zdravo. Danas ću vam pokažem jedan edit studijske fotke. Tražim zgodnu sličicu gde bih pokazao kako radimo jednu tehniku na jedan, dva načina, reći što će biti ovi dovoljno. Dodge and burn, odnosno malo ćemo senčiti sliku da dobije malo trodimenzionalnosti, prostornosti i samim tim atraktivnosti. Ovde su neke fotografije koje su radili sa mojim modelom Magdalenom. Magdalena je super saradnik, znamo se godinama. Imam puno stvari ono da pomenem, da je hvalim. Jedna stvar, znači, ja već neko vreme planiram, znači, neki video da snimim kako editujem fotografije, koji je to moj radni tok, kako se obrađuju fotografije. I sigurno da sam mislio da prvi klip koji budem snimao će biti vezan recimo za sređivanje koša. Evo sad je ovo došlo na red da se obrađuje, ali da pomenem Magdalenu, znači ona je fenomenalna zato što kod nje nema ništa maltene da se sređe na koži. Ja svaki dan peglam i obrađujem ljude, ali kod Magdalenina koža i na licu i na telu je neverovatna, besprekorna. Tako da tu maltene nemam šta da radimo, nemam šta da pokažemo, ali znači pokazat ću tu neku tehniku Dodge and Burn. Ona je, ajde da kažem, jako kompleksna tehnika, sa njim znači mogu neke male nepravilnosti, mikro nepravilnosti sa kožom ovaj da se sređuju. Ne, neću pokazivati to, nego pokazuje znači kako ću senčati odjednom celu figuru, znači delove, da bi dobio više oblik i trodimenzionalnost. Obrađujem, znači ovde studijske fotografije. Studijsko svetlo je poprilično meko, ovde smo osvetljavali sa softboxom. I to nekad onako poprilično uravna sliku. A opet, znači, kad je to delo malo oblije, to delo je puno zanimljivije. Ništa. E, ovako. Malo pre smo se isto konsultovali, malo pre sam se konsultovao sa Magdalenom, znači, koje ćemo fotografije da obrađujemo. Imaju nekih koje se meni dopadaju, koje se njoj ne dopadaju, tako da kao, evo, pravim neki kompromis. Ja sam već odabrao neki uži izbor ove fotografije koje sam sinoć radio i na njoj sam otprilike to nešto što sam hteo da uradim pokazao. Sad ću da pronađem sirovu fotografiju, da bi, je li to ova? Nije ta, ali slično. E, to je ova. To je ove dve fotografije da vidimo. Znači, ovo je sirova. Ovo je obrađena. Recimo, vidite, ovo je ovde deo. Mekano je svetlo i ovo je sve to manje više podjednako osvetljeno. Znači, svetlo dolazi od gore, dolazi od podloge. Odbija se od raznih površina i onda otprilike svi ti neki delovi dođu podjednako zvijeni. Ono što hoću da vam pokažem, to je, znači, evo, ako uradim ovako neku senku, da će telo izgledati malo prostornije. Evo, recimo, ovde to isto na ruci, kako ruka ovde deluje trodimenzionalnije, dok ovde i ne toliko. Nismo ništa gradili na licu, samo mislim da je ovde highlight urađen na nosu. E, do duše, možda mnogo bolja stvar je da ja otvorim ovu fotku odmah u Photoshopu, da vidimo šta smo uradili, šta hoćemo da pokažemo u ovom videu, a onda ću pokazati kako se to primeniti na jednoj drugoj fotografiji.
više slojeva, sve, ehe, da. Na vrhu, obično, kad hoću da vidim kakav mi je napredak, šta sam uradio, znači tu neku sirovu varijantu, neobrađenu fotografiju, stavim na vrh. Neobrađeno, obrađeno. Vidite, gotovo ništa nisam dirao na koži, tu su ostali ovi mladeži, sve to kako izgleda samo, eto, ovde nos sam malo highlightovao. Sad gledamo. Ok, ovde ima mala neka nepravilnost. Ovako izgleda neobrađena fotka. Ovako izgleda obrađena. Znači, ovde su dodavani highlighti tu. Znači, sve to nešto što bi trebalo da izgleda malo svetlije, se posvetljava. Sve to što deluje malo tamnije, se malo potamnjuje. Da, vidite kako ovde promenjen ovaj kontrast i kako to sad izgleda posle. E, ok. Znači, dogovorio se sa modelom šta ćemo da... A, Magdaleni se ova fotka baš ne sviđa puno, neće da stavi na Instagram, ok. Možda ću ja staviti ako mi je dozvoli. Da imamo, šta obrađujemo? Obrađujemo, aha, imate neki ovaj uži izbor. Ova fotka koju smo radili. Mislim da ću ovo uraditi, ovo joj se ne sviđa. Ja fotke kad selektujem, ovde koristim ove zvezdice, znači za neku prvu selekciju, drugu selekciju, uži izbor, tako to. Magdaleni se jako dopada ova fotografija, sa ovog seta sa zastavom, ali ona meni ne odgovara da vam pokažem to što sam hteo, iz razloga što se malo vidi kože. Neću to dragi na zastavi, već ovaj na koži. Da vidim, imamo ovu opciju, ovu nećemo, imamo ovu, imamo ovu. Sad sasvim je sve jedno, recimo za ovu, ajde. E sad, nemo ovu da radim. Fotka je u RAW formatu, prvo je razvijan. Nije došlo neke velike promjene. White balance. Sredio, možda je bilo bolje kako to bilo malo pre, ne znam kako sam u prethodnoj fotki. Ajde da poredim, stvari dve fotke. I ono od malo pre. Šta sad radim? Sad hoću da stavim isto te neke white balance i te neke osnovne parametre na ove fotke koje ću sređivati. Znači, ovo sam radio sinoć, šta kaže temperatura, 50-50 plus 5, aha, to znači, praktično nije ništa dirano, ja nisam ovu, ček, izvinjavam se, e, da, ova sa osmehom, ona je rađena, jeste, imaju 4 zvezdice, 3 zvezdice isključimo. Znači, ovo se radi sinoć. Danas u planu ova. Open camera row. Hoću da iste stvari koje sam uradio ovde sa temperaturom kože. Znači, 5000 stepeni i tint minus 13. Ovo je to izgleda malo iz... bi ovo crvenilo iz kože. Ok, poslije. Evo, nastavljamo sad. Ups. 1, 2, 3. Klik. Nastavljamo sa obradom fotografije.
otvorio sam, razvijena je fotografija kako sam želeo. Aj pogledam još jednom, jedinom šta nešto dramatično, da promenim koži nekih nesavršenosti. Ne, ovo su zaista sitnice, a fotografija će biti prikazana uglavnom društvenim mrežama jako malo, malo, tako da, što bi rekao Čola, ja tu ne bi ništa dirao. Aj, fotke, svašta se vidi, a uglavnom se ne vidi. E, ovako, prva stvar koju ću uraditi je izolacija fotografije iz pozadine. E, ja tu malo imam jednu olakšicu, zato ne koristim Photoshop, ne koristim jedan dodatak, Topaz Remask, i sad ću vam pokazati kako on funkcioniše, kako će mi on pomoći. Ovo je jako jednostavna fotka. Koristim Wacom digitalnu olovku za to. E sad, šta je tu isto što ću vam neki drugi put snimiti kako to šašavo izgleda. Ups. Šašavo je to što ja u levoj ruci držim olovku, a u desnoj držim miša. I praktično, pošto sam levoruk, i praktično koristim obe ruke kad obrađujem fotografije. E, ovdje gde su senke, zašto neće se? Ups. Što je poenta ovog softvera? Aha, evo ga. Znači, praktično grubo se u softveru objašnjava šta nas interesuje na fotografiji, šta nas ne interesuje. I on će već kroz svoj algoritam odraditi alfa kanal. Za deo slike koji nam treba, a sakriće ono što nam ne treba. Naravno, ovo možda se uradi u Photoshopu. Sam se ja lenj i ovim poprilično ubrzala stvari. Naravno, ovo je studijska fotografija. Zato nam i služi pozadina da bi nam što lakše odvojila objekat snimanja iz pozadine. Naravno, ne mora pozadina da bude savršena. Šta ste? Aha. Da, ime rečeno pozadi, nisam htio skroz da namještam studiju, znači ovaj deo pozadi da izravnam, zato što to nije neki veliki problem ukloniti u Photoshopu. E, evo što sam dobio. Ovaj mozaik predstavlja šta nam je šupljena fotografiji, šta je izrezano, šta je ostalo. Evo, poprilično brzo smo to uradili. Evo ga ovaj prvi layer, mogu čak da ga stavim na vrh. To je znači za onu varijantu što smo malo pregledali pokazivanja pre i posle. Znači, evo, ovo je pre, ovo je posle. Ok, najde stavit ću još beli layer sa background. E, sad pre, posle, pre, posle, pre, posle. E, okej. Okay. Idemo dalje. Ili ima nešto da se radi još na koži? Nema. Ajmo sad ovo, znači što nam je glavno za ovaj današnji video. E, ajde da vidimo zbog čega ja snimam ovaj video. Snimam video. Znači, da bi vam, eto, pokazao
tu jednu tehniku koju često koristim za ulepšavanje fotografije. Ja ovu tehniku svakodnevno koristim, svaki dan kada radim za Photoshopom, i ja sam ovde snimio ovaj akciju koju isto mi ubrzava stvari, ostavit ću vam je i ispod da možete da je preuzmete. Što je to u tom folderu? Ne vezi. Senčanje. Senčanje ili senčanje? Senac. Senčanje. Ha, ajde. Ja ću sad korak po korak proći kako se ja to nju napravio. Nisu možda skroz isti parametri, ali je taj fazon. Znači, poenta je u tome da pravim jedan layer gde ćemo sliku malo posvetliti, malo ne puno, mislim da je ovo skoro do daske koliko bi to trebalo. Okej. Ovaj alfa kanal ćemo prebaciti, Ctrl-I, invert, crni. Pravimo još jedan. Gde ćemo malo tani, ovo je baš žestok, aj recimo, neka ovo bude taj neki maksimum. Ok, isto, Ctrl-I, i idemo sad da senčamo. Šta se sad dešava? Treba nam brush. I sad je jako bitno kako je ovaj brush podešen. Vjerojatno će vama na početku biti ovako. Ili će možda biti ovako. Ovo nije prirodno, to ne želimo da dobijemo. Stavlja se 10-20% opacity. Naravno, neke ilivice. Ajde vidim sad kako... Ops, a, ne taj. Provajte ova svetlina. Ajde da prekrstimo svetlije. To nije. I ono svetlije. Eto vidim, znači... Opala. Već je ruka dobila tu dimenzionalnost. Evo. Na ovim belim delovima koji spozdaju ništa se ne dešava, jer tu nema ništa crno, nema ništa tamnije. Opa. Ne, čekaj. To koliko mogu, jeste. E, da, isto će jedno biti ovo interesantno, možda pokažemo na licu šta sve, da, i ovo isto ovo je jako korisno za beauty. E, pre, posle, sad male, ops. Nešto kao da sam malo spavao, kao da sam umoran, nešto mi loši. E da, jako bitno kod obrade fotografija, to je da se ima neki elementarni pojmovi o anatomiji. Ko poznaje anatomiju, lepše će. Ili recimo ko je crtao. Ja se kao klinac ovaj dosta crtao, ko je upoznao ovaj telo, onda će on bolje odraditi i ove stvari. Ops, opet greška, ovde ključna kost, ajmo malo da istaknemo. Evo i ovde, poprično je svetlo mekano,
pošto je ona pipamo vere devojko, treba da se senče. Ajmo ovde. Ovde jesmo. I, ups. Znači svi ti delovi koji su svetli se još malo posvetle. Ti delovi koji su s nivoima tamnoće se malo potane. Da imamo da li ovo ima smisla što smo radili. Pa eto, delo je tridimenzionalni. Znači, ovde, e, povećat ću braš. Idemo sad preko većinu obršinu. No, možda bi neki problem sa otakama. E, svetlina. Malo ću sad smanjiti brush. E da, isto šta ovdje može nekada se desi. Sve ne da se desi, nego, eto, ove, ako ovo lepo izvežbate, bukvalno neke delove tela možete da stanjite, ove, neke možete da povećate. Ovako isto, recimo, možda sam napravio utisak većih grudi. Moja modlica nema potrebe za ti. Isto da, sa ovom tehnikom, ove, ako lepo savladate i ako lepo izvežbate, možete i trbušnjake da istaknete. Znači, grudi, trbušnjaci i svi ti neki fizički atributi. E, naravno, isto tako moguće je, koliko radite u kontrasmeru, neke stvari da možete vjerojatno da umanjite. E da, ono što ja ne radim često, a ne znam da vam objasnim zbog čega, isto ova tehnika je super i da se recimo highlightuje ovako kosa i recimo da se eto, izrastak malo posvetli. Tap, tap. Da imam promjenu. Da, mislim da ovo još malo sa daljine će izgledati još zanimljivije. Da imam kosu van. Da, zanimljivo. Evo, probamo. Sad hoću li šta dobiti ovdje ako stavim tamo nije. Pa malčice zanimljivije. Ok, da imamo celu fotku. E, od prilike. To je to, ajmo ovdje još, dalje ovdje možemo još nešto malo tamnije, e. E, to bi bilo to.